Što se tiče vodosnabdevanja i grad i svih 20 sela koji su u sistemu javnog preduzeća vodovodne kanalizacije imaju uredno vodosnabdevanje. Nekih većih problema do sad nije bilo, niti ih očekujemo. Ovo naravno nije posledica neke sreće. Kao što znate, svake godine javno preduzeće vodovodne kanalizacije ba najmanje 3 km vodovodne mreže zameni. Znači, naša mreža je sve novija i novija, ne starija i starija. Gubici u mreži su sve manji i naravno to daje rezultate, odnosno imamo uredno vodosnabdevanje. Kao što ste sami konstatovali, mnogi gradovi u Srbiji imaju problema sa vodosnabdevanjem. Na svu sreću, mi ne apelujemo da se štedi. Naš apel je slobodno koristite vodu koliko god želite i naravno plaćajte tu vodu. Ja ne očekujem, kažem, neke velike probleme, bez obzira kakve će vremenske prilike biti u narednom periodu. Naša prosečna potrošnja je negde oko 180 litara u sekundi, u ovom trenutku je 220-230, što jeste povećanje od skoro 50 litara u sekundi, ali naše izvorišta imaju još veće kapacitete, tako da što se tiče, kažem, vodosnabdevanja, ono je potpuno uredno i stabilno. Ono što jeste na neki način problem, to je povećan broj kvarova. Znači, zbog zalivanja povrtnjaka, zbog dvorišta, dolazi do oscilacije u potrošnji vode i do oscilacije u pritisku u cevima. To prouzrokuje malo češće kvarove i, kažem, imamo malo više intervencije, znači naši majstori su poprilično zauzeti, govorim i o gradu i o selima. I dešava se, naravno, u višim zonama, kažem, u rubnim delovima grada da dođe u nekom delu dana do oslabljenja pritiska. To nije posledica nedostatka vode, nego upravo zato što u isto vreme svi krenu da zalivaju svoje bašte ili dvorište. Ali kažem, to traje možda sat, dva, tako da nekih većih problema definitivno nema. Što se tiče radova, dokle se stiglo sa radovima u Poljskoj Ražani i šta posle toga sledi? Radovi u Poljskoj Ražani su praktično okončani, bar ono što smo mi planirali. Posle toga sledi asfaltiranje, da smo naravno dosta toga ranirali kada je pitan asfalt. U ovom trenutku praktično već smo krenuli sledeću ulicu da radimo, vrši se sečenje asfalta u ulici Nosioci Albanskih spomenica, to je sledeća ulica gde ćemo praktično od ponedeljka krenuti da radimo. Posle toga ide Partizanska ulica i to bi bilo otprilike neki kraći plan na kraći rok. Imamo još dosta, kažem, nekih sitnih sokaka, uličica gde ima problema, gde ima kvarova, ali kažem, ovom smo dali prioritet upravo zato što će ove ulice biti asfaltirane, pa želimo što pre da mi završimo naš posao. U ulici Milana Milutinovića takođe imamo negde skoro 90 metara zamene vodovodne mreže. Tu je želja da se asfaltom poveže Cerska ulica koja je nedavno asfaltirana. Evo, to su, kažem, trenutno aktivnosti koje imamo. Za kraj godine ćemo ostaviti jednu deonicu prema dovođenju vode prema Planjači, znači to je u našem godišnjem planu. Ima tu još dosta posla, kažemo, evo, moramo da pravimo neki kratkoročni plan skorno raspoloživosti i radne snage i mehanizacije. Više puta smo ponavljali da je broj radnika, pre svega fizičkih radnika, ograničavajući faktor kada su u pitanju investicije. I mi već evo dve ili tri godine imamo problem s tim.